Izgradnja kapitalne investicije, kakav je sistem za vodosnadbevanje sa branom Prvonek, vredan skoro 100.000 evra, od početka radova sredinom 80. ih godina do njegovog okončanja 2005. godine, pratile su kontroverze, tajne i javne, ali i medijske i svakojake, epske procene točene kroz metaforu o skadru na Banjštici o Dolini Žeđi. Danas je to akumulacija od 20 miliona kubnih metara vode. Nadmašuje lokalne potrebe stanovništva i privrede Vranja, grada sa preko 100.000 stanovnika. Gradski odbor Demokratske stranke Srbije Vranje ističe činjenicu da od 2008. godine, kada je DSS vratio mandat građanima, Vranje je na marginama kao da je izbrisano sa karte Srbije. Nema značajnih investicija, a one koje su u toku rade se skupim kreditima koje će vraćati generacije Vranjanaca. Nema privatizacije koja je doprinela boljem životu Vranjanaca. Naprotiv, sve što je privatizovano je i propalo, Setimo se koštane poljoprodukta nemetala. Građani Vranja i radnici Jumka i Simpa gledaju kako nekada ponos privrede Vranja nestaju sa privredne mape Srbije. Danas imamo situaciju da nas zaobilaze svi, pa čak i ministri, a iako dođu u Vranje, njih ne interesuje grad. Dođu službenim kolima ili helikopterima, održe sastanke sa svojim partijskim članovima i odu kao da u ovom gradu ne postoji gradsko rukovodstvo koga iz pristojnosti treba udostojiti pažnje. Zato Gradski odbor Demokratske stranke Srbije Vranje obećava građanima Vranja da će Vranje opet biti jedan od cenjenih gradova kada DSS preuzme kormilo Srbije i Vranja.